Lele, što je mračno ovdje, brate. Ajde. A? Ajde, brate. Zdravo. Dobro došlo. Čekaj, idem da zatvorim tamo. Mračno Sedi je tu. s sobom mnogo. Lele. Поскоте го разматраш за човек. Яда ми черак Еланка, яда ме, та не знам додека. Sve za ovije. Sve si ti kabad bil, ne reko kabad. Žena te reko kabad. Davate mu reko socijalna pomoć. Jada me, praše si Anka da više robotion s mene. Ne, čero, najde mi do ponedelnik. Aj čero je to za busivite. On drugo kazuje. A? On drugo kazuje. Nekoj papuci nemaš da si nosa. Aj, pa ve, ima. Sa drvo i da ga čugaš. E što na pismo to ja zatvar rekao da vidim. Pismo to li? Nema ništa od toga. Tako nema. Pionero i dokada je bankata dole, ona vika novica tva fri, nema ništa od toga. A u Pečat nema. a pensioneru i do, te si. Pečat može. Ne radnovata od mekata vuna kako, ili je vunka toga. Dobro li su čarape vunene? Ponate, dale me Anke čera dve kubinje, cima za troj deka cima, tokove ako gi ispletem cima. Ovdje zašto ne upali svjetlo, nije li ti mrak? Šta sine, sedi tam noke. Poznaješ ime mene? Znam te. Znaš li ko sam? Koji si? Pa znaš li me? Pa znam te, kako te ne znam. A, ja rekao ne me znaš. A, kako te ne znam. Znaš li majka ti što sme? Rod. Rod smo mi, a? Kakao ti ribaš tati da kad s majke si me rodnina, od plamena do dekata takave se ne Kako se živi. Gledajte, zimski dan. Čekaj, ko beše mu ime? Ljubčo? Ne, ono od... Gde su vuliti put? A ne, mojte nema. A da mogu nosim. Pa tvoje da li su kupine ili su pleteni? Čekaj da vidim. Vuna je to. Pa teka sam tvoja vuna li je tvoja kako vunaka? Teka Od vi. tuka ne znamo da to su. koji je faraon, da ne je široko. Ti se razumiješ u pletenji. Evo Kako plete. pe tata zbija? Plete u čarape u procesu pletenja. To Rekao, radi čekaj, baba preko danas dana. tema navečer će predem, ne vidim tvoja Samo pletenja. peo i šta ima sve, Evo, materijal ja za sam prede- pletenje. Evo je Anka što mi dade. Te tija klubinjena moždišata. Kako ovako kako ispletem cima trojna, ka nema dima. Pa meko debelo. Isto kako tvoja ta bude. Isto. U Vranjevu kupovala. Trojka je. Ne trojka. Kako ti ramtate to do mene. Pa me jade me Lacko, jade me, da ne mogu ti kažem sine. Ne boj se. Pa rekao, Vasko, ja klara sam do štake Anka, ti smjena da me laskaš tu, ove. I čer u plameno, onajde u busir, i čer u busirat, pa da viš paš tu ovo dumo taj, nenormalan taj čovjek je. Tako. A ne, vika, nema njega, reka Jasmina, nema. Vasko te laže. Daj da stavimo ovamo da se suši do šporet. Neka li si? Na šporet da se suši čarape. Ma što te Vaska ne mogu pomagaš, pameći mu ujebem boše, u prošliko. Sve za tebe nalega. Ne vikaj. Ne svađaj se. Sjedi si ide sam, sjedi. Ne svađaj se. Praše Anka da više roboti, praše. Anka me pruža tovara, ti se vikaj si iznervira, boj ti iznervira se. Koji ti je prel tije čorapi moderni, toliko ako gi isplitem, čim ono ka nema dima. Rekao, čekaj, navaća će pretema, je vej kako visa. A mi je prele kako visa čo. Anka reče, oni čara da mi napravite tu. Brka, da odilo najdem ke tebe. Jebe ma. Taka novice, ono nemaše gužbe, to je nemaše gužbe. Rekao novice, nema se, rekao, ljuti će ti nešto dodem da mi pročatiš. Site se zamjenava, tam imaše 50 duši, dade im pariti, te ga im dadu, nema ništa, reče, ja ti kažem što je to rabota, reče. Ta banka, reče, nema tu, ik banka. Ама reći, това, reče, to 5 godina za mene, to така praće. Ja znam tukava ja po 11.000. Jel imaš po 11? Imaš. Ja ju banka da zema, on ne dade ni da ga upišat. Deka idete vi, sa odeka idete? Dole. Kada dole? Ke pretelole?
volite, piješ li sok? Pa ne znam, kakvo... Ti što ne te, što piješ ti? Ako ga podelimo. Ne mogu sam da popijem. Mirna babička. A te podelim. Kupiš zajtin, kupi ono zajtino, a šećera stoji 16 dinara. Pa zajtino to je čisto voda se ga je. Čisto voda. Te kankara ti včera poloviš, ora se najde, i včera sam minao, najde u ponedeljnik ja taj do. A reći ta, i Maja, išao je reći, ma ne znam moje Lenice da li je išao. Može je reći i išao. Ne sam ne znala, bo sve ona se prikaza. No novu tam tutovo za rabota, brate, novu šporo rabotat. Nemaš televizor ovdje, a? Što si? Televizor. A, zašto će mene televizor? Pa da gledaš. Ja sam u grobište već imam televizor. Treba krštat ima pa ti je televizor. Pa imaš kuću. Bao krštat. A... Nigdje ne možeš da ideš po ovaj sneg, a? Ma ne čuje ništa, bre. Ništa ne čuje, baba. Ja će vi kad kažem da ti skinat vi kad ova. Nega, ta? Ti reče sad imaš nega, reče to, će ti zema zadržavata imanje to. Neka mi go zemat reko. Ti reko možda ležeš sam bolka, mene ne možda me ležeš. Reko mu. Kad se ugriva. Ona golemo donese. Baba ovdje nema ni komšije, nema gdje da ode. Oko kuće sneg veliki, ne mrda nigdje iz kuće. Malo više ne čuje, pa zato se dere. Daleko si rekao ne mogu tebe da dojem da ti pomognem. Ama što se ja raspravlja s komšijski raboti, Milačko, gdje mi kaži? On može, Alcenje dola se raspravlja, ti u drugom salona možda se raspravljaš. Ić mu se ne sremuje. Pa to je nera baš tamo bre, to je Lupjanet bre. Koliko je stara ova kuća? Koliko je stara kuća? Pa jebam lijep koliko je možda imati 3 veka. 3 veka. Pa odeka znam ja. Pa ti ako ne znaš, ko Ja zna? znam, odeka ja znam. Ali kako ne znaš ti? Odeka ja znam. Pa ti živiš u ovu kuću. A ta reče. Evo gledaj šta smo ti doneli. Mleko, Ja si mleko kupim Milačko što se giriš. sve jajca. Da, pa jajce. Jajce Ivan donese prve I slanina malo. A, slanina. Ja si kupim te pojim i meso i... Pa ne možeš sada kupuješ. Mleko za malo, presno mleko donesu ja. Sad ne može da se Ja ti rekao mrda. Milačko da kad imaš pa blizninja. Jadnji se te dve te ušinje vesnjak naja. Ima buno još šta će imat, bate, zašto te takanka reći, čera za minatu reći. Nema reći što mi ideš, reći me baskoto se ne može. I za tebe jedna čaša. Ja se sipam čeće poli kad se pravi s kafetom. Pi pivo, baba. I mi prve, ma malko bi čornem svoj. Ja ne znam kako se žive ovdje sama, ovdje tišina ubija opasna. Ni radio, ima radio, eno ga tamo, ali vidi se radio. Ne pusta radio, ni ništa. Ta ne krecem je. Žurnal, kje stojnete i tjedna godina, za manam kupimo. Puštaš li radio? Što si? Radio puštaš li da svira? Kana čujem da koji će mi kuri radio sve. Najjače. Poleka Milačko na moji sere. Cipi Milna, cipi. Pa ti na uvo ga stavi da ti svira. Što sine? Približi ga do uvo da ti svira. Muzika na uvce. Ne, ti čujem
ništa. Ama ja koliko da se derem? A Arno se dereš, ama. Vidite, ova stara vetrina koja je. Svi znaju ko je stariji. Svi znaju za ovu poznatu vitrinu. Svi su Rekao imali. mi Janka da me vikina neće dom da pomognem. Vi što me rekao vi kad slaznala A voli da radi baba bravo. opasno, znači samo bi da radi. Sam badjavna, rekao ja, nitko to raboti mi. Ma to ne mogu neku prošle ko na njemu. On Posle- može govata rabota si gleda, ne može da mi je komandant tuka. Posle snimamo malo kuću od ozdo da vidite kako izgleda kuća. Pa kako mu pomagaš on te tebe laska? Zašto te tebe laska? I se stavlja pomalo drvo u šporet. Mnogo štedi drva. A u kući je onako toplo, nije loše. Dosta, ne možemo sve da pojedemo. Da li je dobra kafa? Dobre. I kada je Je više šećer nego kafe. Žeška valjda. Dosta bre babo! Čekaj sinu, palici to ti pati. Ne panica, tanjir inače, ko ne zna. Panica je tanjir. Ja pivo ne pijem inače nego Jedno. jedno može ladno. Ladno, zmija. Tu je dobro vodno. Ma dobro, ali i za grlo. Znaš da imamo i ti problemi. Piva nema. Ma imamo problemi. Bilo šta da je ladno, imamo problemi. Čaj pijemo se za grlo. Čaj dom kad odemo. Imaš li još na glavu? Boli li te glava što su te tukli? Vrga. Pa se ga nemam. Nema više vrga. Ono, rekao bi kao, rekao ono čepljako, rekao bi kao pri tebe, ja sam ti s kamenjem ga dala, rekao. Ti mu gađat, rekao, ova sam čifta na Stanimira donese, pantalone mu zakrpi. Da li ti je drago što smo došli? A? Što si mi? Drago li ti što smo došli u gosti? Ne raklit. Merak li ti što smo došli u gosti? Što mi ga lani? Da li ti je merak gdje ti došao u gosti? Merak mi. Aha. Merak mi, pa ja Znam sam da ti sama- ne možeš da dođeš jer Ma je ne veliki mogu, sneg. Nek, Da, pa ja za- mislio ću petog da donesem do Milačkoti kako reče, ona išel je može u Velenica i išel už. Zašto ke tebe ne navnala? Ne išao na gore. Merak mi, kako nam je merak, ja sam sama u gusarniku. Samo pleteš čarape i ceo dan i to je, a? Pretem, ajmo mi da predem I šta radiš još drugo? No, na večer. Drugo nešto radiš li? Ništa ne radim, nemam Samo ništa. pleteš. Samo pletem, ja gledam. Drva donosiš. Evo drva tebe mi u košarate. Pa imaš li drva puno? Puno? A sin ti deka reče da ti drva ne neseće. Rekao ja im da, ja rekao, Arno je sluša, rekao. Oni mi rekao, ne ferme, rekao, no me bije. Ti ne na to jaške ti. Neću. Gdje koliki ledovi, brate. Oklopilo bi išti svetak posud. Ako ti kapo vrno, nema mnogo da ne vrne. Če su tepaš po sneg. Će vidim evo koliko je će mi donese pencije. Da li do tebe će? Evo kakva je kuća. Kad ti to, kada neka sprijavi to na dečata te neka može podnese? Tako je unapred, tako je unapred. Znati to jaškata, znati to. Neću baba, ćao baba. Ćao. Što sine, što me slikaš? Ajde. Ajde. Ćao se kaže. Navrati. Ajde. Dođi. Ajde. Stara kaštetina te koja je. Ma te kad će padnat, da se doje van tu da sedi, će gojbe da sedi.